Jao, kako? Ovo je moja igračka, kako bre. Kako tvoje? Ja sam je našao, čovjek. Ovo je moja kuća, ovdje sve moje. Igračke su moje. Kako mogu da budu sve tvoje? Vrati mi igračku. Ma ne dam. Vrati mi, ja sam je našao. Ne dam ti. Mama! Jao! Mama, zavrti! Ne ću te vratiš, viš kad... Mama, zavrti! Jao, i ovu nemam, čoveče. Vrati mi igračku, vrati mi. Vidi, mama, rodeo, mama. Vidi, mama.